se dvoumila da li da vam pišem, a verujte mi stvarno nisam mogla više. Ovde otišlo je sve u lepu ili dve, pa me zanima da li nešto će da se preduzme. Da vidimo šta smo imali. Narodna pevačica na naslovnoj strani politike, ona s mladežom već ima status modne ikone, kafana na TV-u peva. Ti si mi u krvi, mama hajde od uzgore sad ih smrvi. Mi to zaslužili nismo. Ovde u